A sad se vraćamo temama koje će biti zanimljive svim domaćicama koje nam sada gledaju. Dok se pojedine od vas odlučuju za samostalnu pripremu zimnice, neke je pripremaju zbog tradicije, prateći recepte koje su prenosile njihove majke i bake, dok se druge ipak odlučuju da zimnicu kupe. Šta kažu na čačanskoj pijaci? Kakva je ponuda? Proverava sada naša draga koleginica Milena Sokić. Milena, dobar dan. Da li se čačanke rađe odlučuju za kupovinu ili pak za pripremu zimnice? Kako je tu kod vas? Marina, dobar dan tebi i dobar dan našim gledalcima, posebno kao što si i rekla, dobar dan našim domaćicama. One će biti vrlo zainteresovane za ovu temu, a pitala si me da li se čačanke više odlučuju na pripremu zimnice ili na kupovinu, pa ja bih rekla sve u skladu sa svojim vremenom, potrebama, mogućnostima, ali negde je vreme najveći tu faktor. A ja ću sada pitati i Stoju, koja radi na ovoj najvećoj pijaci u zapadnoj Srbiji čitave 3,5 decenije, ako se ne varam. Šta je vaše mišljenje? Da li se domaćice odlučuju da kupe zimnicu ili da je same pripreme? Pa više se odluče da pripreme same. Jeste ove godine poskupila sva roba, mislim povrće pogotovo, ali mi je sigurnije da one prave nego da kupe. Ovde kod vas je zaista šarenolika ponuda. Kakva je potražnja? Da. Pa dobra, lepo se prodaje. I kupuju još što je i ostavljaju sa zadnji turšiju. Prvo su ajvar, džemove, slatko i tako, a sad ostavljaju turšiju i lepa je ponuda. Evo, koja je cena ovoga ajvara i pinđura? Pinđura je 500 dinara, a ovo je 800 dinara ajvar. Ajvar pečeni ili ne? Pečena paprika? Od pečene paprike. A kažite mi, kakva je cena sad sa kupusom? Da li se domaćice odlučuju za kupus s obzirom da znamo da je već 80 dinara, ali tako, po kilogramu, a 100 dinara i ovde na malo, ali tako? Jeste, jeste. Ali ipak ostave da imaju same, da ostave da samovoljno, nego da kupe. Dobro, kažite mi za čemu, šta najčešće traže ovde na pijaci trenutno, ovih dana? Ovih dana sad traže za turšiju, znači traže karfiol, traže zeleni paradajz, angarepu i to što se stavlja u i kupus normalno za ukacu. Koja je cena zelenog paradajza? 120 dinara zeleni paradajz, a karfiol je 150. Evo sada je, duboko smo zagazili i u cenu i u slave, dakle sezona slava je, pa mi recite koja je cena, evo ovde imamo i zelenu salatu, ako se ne varam, paradajz nema? Paradajz nemamo, prošao je paradajz, a salata je 50 dinara. Od 50 do 80. Cvekla? Cvekla je 100 dinara. Hvala, Stoju, što ste govorili za naš program B92. Eto, Marina, čuli ste i videli, dakle, ovde na Čačanskoj pijaci, na najvećoj pijaci u zapadnoj Srbiji, ponuda je zaista dobra i šarenolika i potražnja je dobra, s tim što je ovde sada kupus u Čačku 80 dinara. Svakako da će našim domaćicama značiti sve ove informacije. Hvala, draga koleginice.